Ćao svima, danas ćemo malo se zezamo. I ja sam upravo nešto snimio, vidite, neuspješno. I šta, evo sad ću ga izbrišem. Tako, stavimo ovdje. Sad će igramo Clash Royale, evo skinuo sam ga napokon. I idemo unutra. Znači, čujete mi? Možda će bude loš efekat, izvinite. Pišite mi dole u komentare. Šta je ovo? Dva put se očitava. Ne više mrzim. Gle! Evo ga bre. Šta je loš? Ćao. Ovo prvo. Samo ću ovo da odigram i idemo u sljedeće. Neka mi deka. Nič. Move fireball da naknem. Šta fali na fireball? Giant. I toliko. Bomber što je. Fireball. Giant. Aj to korac, mrš. Evo ga. Okej. Eto, gotovo. Ja sam već igrao, tako da... I ovo mi dosadište ovako vidim. Evo te što imam, samo ovo imam. Da moj drugar ima ovo dole. Baš te neću slušam, čužim ovdje. Ja, pa to neću slušam. Gold arrows. Knič. Ja ne mogu da ga bredem. Kniču ću. Bred. Čekaj, hoću. Gledajte. Ljudi, idemo mi dalje. Nećemo što da igramo Clash Royale. Nego idemo nešto drugo. Moja mama gleda, ovo kako se zove. Izvedi me, pa galami. Čuj, bati sve. Idemo. Znači, ja koristim ADV Screen Recorder. Ono game. Ajde. Karate Kid, ne Karate Kid. Jajko, kurda, treća smo skoro. Tu negdje. Pa isto. 130. Gotovo je 143. Idemo, let's go. Idemo. Rock and roll. Rock je do kraja. Čekaj opet. Nijem ti mater. Inače vam kažem, moj omiljeni youtuber je Muđo. Napišite u komentare ko je vaš omiljeni youtuber. I hoću da čitam. Jebem ti sve. Inače, moj kanal će se zove... Što ne znam ni kako će se zove.
Ali da znate, ja ne znam da editujem. Znate koliko imam godina? 10. I idem na YouTube. Ja nisam normalan. Nešto drugo. Na Facebook čekaj. Idem. Budala. Šta napišao da? Budala. Hashtag tako ide. Prvo zagrevanje. Nije mi ništa. Sreća, radost. Gde mi je telefon? Sve vas volim. Nikog ne volim. Nešto mi muka. Patos. Evo ga budala. Ovo ko vidite na sliku, ovo je najveća budala na svetu. Snimam, mama me pita koja. Mama, snimam za YouTube i govorim i pokazujem na YouTube. Ana se slikala u kupaciji i kažem da je to najveća budala. To je najveća budala, da vam kažem. Nisam napisala. Viš kako se slikala. Marmunka jedna bojnocka. Evo, na bazenu. Vidiš li? Inače, sutra ću ja da idem na bazen. Neću ništa mećemo. Evo, znam. To je sestrinog drugara. Fairplay je kada radili čipsi, okus i pošto različite to pita šta je za vas? Šta je za vas Fairplay? Ovo stavi. Gle. Oduševite nas, odgovora mi nagrađujemo najbolje. A Sašta? Ako neko zna Sašta nagrađuju, nek mi napiše dole u komentari. Naša jaka je kao terem i samo lajkujem slike. Ovo mi je, to je moja čičina. Ja sam na ovu čičinu. Šta je mlavo? Znam, to je na mog drugara sestra. Opet moja majka. Moje sve na svetu. Imamo korno časkanje. Ovako. Dobro, ne prema pišemo. Ćao, šta radiš? Ćao, šta radiš? Podržao sam ga. Znaš koliko traje klip? 8 minuta i 50 sekunda. Ljudi, ja ne znam, da završim sad klip. Sad ću im. Ajde ću završiti. Pa posle moram da ga izbacim. Ajde, ništa ljudi. Će se vidimo. Ajde. Ćao.